sela trenutno nisu ugrožena. Najkritičnije usled nepredvidivog kretanja požara u minula 24 sata bilo je u Krupcu, Slavinji i Basari. I oni koji su ovih dana u Basari svedoci su naleta vatrene stihije. Strašno. Juče pogotovo. I sinoć, noćas. To je nebo se obasilo. To je vetar duo od sve strane, nosio je vatru i tamo i ovamo, zato je toliko došla brzo do sela. Iznad sela sve tu hvatilo. A i to da nismo pa kosili 30-20 kola i nešto ni tu što su kosili špar ljudi, još grđe bi bilo, još grđe. Jer ovo se nema toliko vatra. Pa ekipa kaže je bila dobra, gasili su, uporno su bili. Situacija je trenutno stabilna. Ono što je najbitnije, u ovom trenutku nema ugroženih ni ljudi, ni kuća, ni stoka. To nam je prvenstveni prioritet da brinemo o ljudima. Danonoćno se požar na Vidliću gasi. Trenutno je zahvaćeno ukupno oko 2000 hektara. I dalje se požar gasi iz vazduha, a gašenje požara trajalo i tokom cele prošle noći sa kopna. Borili su se vatrogasci i druge ekipe sa vatrom i ovde u selu Basara. Ovakvi su sada prizori u Basari, ovde je formiran i zaštitni pojas. Odbrambeni protivpožarni pojas iznad sela, da ukoliko se vatra spušti ka selu, tu jednostavno vatra stane. I mogli ste i da vidite to kad ste dolazili, da pored puta je vatra bukvalno stala. To je jedno mesto. Drugo mesto gde smo angažovali mehanizaciju da radi slične protivpožarne pojaseve je selo Slavinja i treće mesto je selo Krupac. Ovo je slika vatrenih plamenova na brdu iznad Krupca, sela koje je 4 km udaljeno vazdušnom linijom od Basare. Noć je bila izazovna i teška za ekipe i na ovom terenu. I na zaštiti ovog sela angažovali su se i meštani, i to podeljeni u dva tima. Meštani su organizovali, punili bidone, cisterne, koje šta imao, sve je bilo tu. Traktori su izlazili bukvalno do požara gore, vozili vodu, cele noći su bili tu. Straha ima, prirodno je da ima straha, ne postoji čovjek koji se ne plaši, ali s tim što mi nemamo mesta strahu, mi moramo da odbranimo selo. I za odbranu Krupca od vatrene stihije napravljen je zaštitni protivpožarni pojas. U dužini od negde 3 km, širine 8 do 10 metara i to je nekako malo i relaksiralo ljude. Razgovarao sam ovde i sa vatrogascima koji dežuraju, kažu da je ovo zaista prava stvar. Selo Krupac je veliko selo, dobro organizovano. Ja se nadam da ćemo se tu zaustaviti, da neće biti potrebno da se angažujemo dalje. Situacija je, evo sada vidimo, već značajno bolja, ali ona se menja iz sata u sat. U slučaju ovako velikog vetra i velike temperature može ponovo da se obnovi ono što je ugašeno, pa se nadamo da će malo i vetra da stane i da vremenske prilike pomognu ono što je dobro. Kao što vidite, deluju i dva helikoptera. Učestali su naleti helikoptera kojima se požar gasi od prošlog petka. Sada vodu zahvataju iz kompenzacionih bazena akumulacije kod Pirota. Iznad ovih vodenih površina letelice se smenjuju na 5 do 10 minuta. Ono što karakteriše požar od izbijanja pre desetak dana je i nepristupačan teren. Mnogim ljudima onako sa slika medijski deluje da može da se uđe i da se gasi. Na licu mesta kad dođete i meni deluje iz blizina na kilometar, 500 metra kad ga posmatram da mogu da uđem, ali već unutra to je gusto, strmo, nepristupačno. Ja moram da se zahvalim ogromnom broju ljudi i njihovoj energiji koji su uložili i danonoćno rade na terenu. Na terenu je i oko 200 profesionalnih vatrogasaca spasilaca, 96 zaposlenih u Srbija šume, vatrogasci iz drugih gradova. Javljaju se i dobrovoljci, ali ugašenje požara ne mogu jer nisu adekvatno ni obučeni ni obučeni, ali je značajna njihova logistička podrška, kaže Vasić. Grad je stavio na raspolaganje sve resurse koje ima. U stalnom su kontaktu lokalni štabovi Pirota i Dimitrovgrada, na čiju se teritoriju požar proširio pre nekoliko dana. Situacija se stalno prati.